Dragi naši, pred vama je izuzetno retka poslastica, slatko od jorgovana. Spada u skupe i retke delikatese koje uz malo truda možete napraviti sami. Ukus ove poslastice je jedinstven sa blagom dozom gorčine. Dok ga jedete, kroz sva čula provladava miris jorgovana. Cvetove jorgovana najbolje ubrati sa čistih terena. Slatko se može praviti od jorgovana bilo koje boje. Što je jača boja cveta, slatko će biti intenzivnije boje. Prvo odvajamo cvetiće od sitnih grančica. Cvetove ostavimo da odstoje malo, da izađu sitne bubice ukoliko ih ima. Od ovih cvetova jorgovana dobit ćemo tamno ljubičasto slatko. Potrebno je 300 grama cvetova jorgovana. U lonac stavimo 1 kg šećera i 250 ml vode. Dodamo 1 kašičicu limuntusa, odnosno 5 grama. Stavimo da se kuva. U šećerni sirup stavimo cvetove jorgovana. Kuvamo od 10 do 15 minuta na umerenoj temperaturi. Par minuta pred kraj kuvanja dodamo limun isečen na kolutove. Kuvano slatko prekrijemo mokrom pamučnom krpom i ostavimo da se ohladi. Hladno slatko pakujemo u tegle. Poslastica u kojoj su nekada davno živali kraljevi je pred vama.